Pogledamo video. I posimo ljudi, dobro došli u novi video. Danas ljudi moji, danas ćemo snimati budale na poslu. Evo vidite naslov, loš dan na poslu. Možda će biti malo smiješno, možda ne. Morat ćemo pokušati da se ne smiješno, možda ako bude smiješno bude, ako ne bude nikom ništa. Sa mnom je tu danas moj udarni brat, aj vamo. Ćao ljudi! Pa moramo početi. Ajoj, izvinite ljudi, pogriješio sam video. Upravo Etijem, upravo se završio Etijem. Čut, počeo sam. Inače ljudi, ostavite like, subscribe. Oj, šta mu radi? Vidimo, nijete na peloru, zoro znijete. Vidimo. Ostavite like, subscribe, pišite komentar, ostavite da se mogu snimati. Joj, sad će spast kanta. Sram je bio. Bum. Pa napaj malo vrata, žena bože. Sad će neko pa... Trči govna jedna. Izvinite ljudi. Lade. Sad će bum voda, onaj talas. Zoom. Gledajte ovo. Ej, oj, ovo. Ova nije normalna. Tačno ću ja to urad za svoj kanal. Gold, poslije toga like, share, sub. Dobro. Nagne. Stop. Nije to usmetano sam. Divno ga sad. Sad će... Sad će ubasti. Neće, puknut će ga zadnjom šapom. Friendly. Ljudi, friendly, izvinite. Jebem ti mater. Jebem mater, čelavu. Glupe djece je bojim, ja majka. Kaže, tata, zašto nisi jebao? Ono je bio headshot. Sad je različno. Ne, sada. Kako ovo? To je sjecanje sida. Ma šta ga šišaš i tako ćela? Sad će kišniti. Neće. Sad. Če smo mnogo? Ima. Zoom zalijepće se mnogo. Pa će mu sada leti ili će se roniti napred. Prde. Još nam prde i upeće. Sad će je puknut. Napade je. Krmično. Stoka! Da nisam ljudi, ja sam krmača.
Sad će ovaj prvi zub. Pošto sam u rupi napravi veću. Uf, ovo ti je rabadudl. Sad će pas s kreveta. Šta je ovo? Zec. Šta je ovo? Ma zec. U kakav je ovo zec? Ma zec, one pokućnice. U kakav je ovo zec? Me mačke, ja, blenta me mačke majkom. Mače. A grom te ubio, pa šta izvodiš? Ovo je najbolje silaženje na stepencu. Sad će put žica. Ode go. Čekaj, digni. Pomije se malo tamo. Staka. Sad ovaj naleti svim pojde. Ne. Sad će ovaj ujesti. Šta mu? Sad će se zlijep. Ispao tel. Da, vidio dum dum. I upade sad. Fuj. Ja. Fuj. Šta? Da to ona igračka. Stonoga. Samo ta. Stonoga vračara. Samo što ta nije stonoga. Stonoga je stonoga. Kuvnječa. A u ormare jednu nogu izvudila. Ko čuta za auta? Sad će pasti. Šta manj? Kako? Oh! Sylvia. Oh my god! Oh my god! Oh my god! Neće. Oj, sad Sad na vanzu. Još opada, ujedu se. Oj, uljuo sam se. Kuć tamo grom. Čem igra? Kao lut kod kao kosa. Kao lut. Sad će pasti. Krokodil krani za... Pingvin, sad će pasti. Sad će se zlijepiti. Ma pašće, staće na rep. Neće se Hoće. zlijepiti.
Sad će na rep. Stoji na repu. Sad ćemo... Propade grad. Odi u gerč. Šta je ovo? Ger. Sad kad se digne naprednje noge. Ako je roba čista, moraš da je lupiš. Ne može nale. Moraš samo da kupiš. I to bi bilo to od ovoga videa. Ako vam se svidio ovaj video, Ostavite like, komentar, A sad- sub, share. Podijelite ga s drugim, posjetite Gold Jel kanal. ovdje? A mi se vidimo u nekom ovdje? drugom klipu. Ćao.